Danas pravimo osvežavajuću, a preukusnu salatu od zelenog sočiva. Za ovaj recept bit će nam potrebno zeleno sočivo, rukola, beli luk, 3 paradajza, crvena paprika, limun, crni luk, maslinovo ulje, začini. Sočivo sam ostavila preko noći u vodi, a ujutru promenila vodu i stavila da se kuva 30 minuta. Dok se sočivo lagano kuva, prelazim na pripremu povrća koje će ovom obroku dati pravu svežinu. Prvo seckam 3 paradajza na sitne kockice koji donose divan, sočan i blago kiselkast ukus celom obroku. Paradajz je prepun likopena, moćnog antioksidansa koji čuva srce, a bogat je i vitaminom C i kalijumom. Zatim prelazim na crvenu papriku koja celoj salati daje onu prepoznatljivu hrskavost i fin slatkast ukus. Ona je pravi šampion kada je u pitanju vitamin C, jer ga ima više čak i od limuna, a odličan je izvor i vitamina A za dobar vid. Pored zdravlja, njena jarka boja učinit će da nam tanjir izgleda prelepo. Sledeće na redu je crni luk koji seckam sitno kako bi salati dao malo pikantnosti i puniji ukus. On deluje protivupalno i prirodno jača naš imunitet tokom cele godine. Njegova oštrina se savršeno balansira sa slatkoćom paprike i paradajza. I za sam kraj od povrća sitno seckam jedan čen belog luka koji pruža onu prepoznatljivu, neodoljivu aromu. Bez njega ova kombinacija ukusa jednostavno ne bi bila kompletna. Sada cedim sok iz polovine limuna koji će svojom osvežavajućom kiselošću povezati sve ove sastojke. Limun donosi vitamin C koji ne samo da osvežava, već pomaže našem telu da maksimalno iskoristi gvožđe iz zelenog sočiva. U veliku činiju ubacujem rukolu, papriku, crni i beli luk i paradajz. Stiže iskuvano sočivo. Sve začinim maslinovim uljem, limunovim sokom, solju i biberom. Sada sve dobro promešam kašikom. Zeleno sočivo je prepuno biljnih proteina i vlakana koje nas dugo drže sitim, a izuzetno je bogato gvožđem i kompleksom vitamina B koji nam daje energiju. Osim što je prezdravo, ono fantastično upija sve ove sokove od povrća i limuna, pa svaki zalogaj postaje savršen. I moja salata je spremna. Ja ovaj obrok obožavam da jedem uz prepečeni hleb, jer ta hrskavost daje poseban užitak svakom zalogaju. Pa eto ideja ako volite takve kombinacije. Ako vam se dopao ovaj recept, ostavite like i obavezno zapratite moj kanal za još mnogo ovakvih brzih, zdravih i domaćih jela koje svako može da napravi. Napišite mi u komentarima kako vam se čini ova kombinacija, a mi se vidimo već u sledećem videu sa novim ukusnim idejama. Prijatno i veliki pozdrav za sve vas!